Evo, pošto je V6 umro pre nekoliko dana, Kajiš je potpao neki šraf, Kajiš otišao u Racku, tu je naš drugar majstor Miloš, divan dečko, on je uzupčio to ponovo, tu je Roki isto. Ti si debeli peder. Sisa i pederu, V6 je uzupčen ponovo, uz Božiju pomoć. Ovo ovde su neke budale. Čobani. Ovo su ovde neke čobani budale. Imaš, Rumi, tu čast da daš. Sam ti 100 puta rekao da me ne zoveš Rumi. Davaj. Nemo da daješ gas, jebote. Hvala da vidim.